košarkaši Pirota rutinski su odradili poslednje gostovanje u Vladičinom Hanu i sasvim očekivano zabeležili ubedljivu pobedu. Naredni protivnik mnogo ozbiljniji. U goste nam dolazi Beko, koji je dobio prvi susret u Beogradu sa 4 poena prednosti. Ekipa dolazi sa igračem Balmazovićem na čelu, koji je najbolji igrač po indeksu uspešnosti u ovoj ligi. Da kažem, do sada jedan izuzetno dobar igrač, sigurno da on nije jedini igrač u toj ekipi. Imaju još dosta dobrih igrača koji mogu da nam naprave probleme. Mi smo to sve iskautirali, već znamo kako ćemo da ih branimo i šta sve da radimo i trebamo da odemo na pobedu. Najbitnije što se u redove vraća Dimitrije Đorđević, koji nije odigrao zadnja dva kola. Miloš Vukićević je počeo da trenira sa nama, tako da će uskoro i on da bude na terenu. Pitanje za trener u ovakvoj situaciji je da li striktno braniti MVP-a ligi ili posvetiti veću pažnju njegovim saigračima. Da Balmazović neće jedine koševe da daje na utakmici, tako da treba zaustaviti jedno i drugo. Komplikovano je jedno i drugo zaustaviti, da kažem, ali mislim da je to ipak ekipa Beka, ne ekipa Balmazovića, tako da trebamo mi njihovu ekipu da zaustavimo. Sigurno imamo i rešenje za Balmazovića, mi smo ga u prvom meču dobro čuvali, dao je neke trojke koje su na njemu specifične, da kažem, ali mi smo ipak tamo izgubili zbog naše malog slabijeg šutorskog večera, gde je bilo 3 od 26, tako da sad je vreme da vratimo u našem dvorištu sve ovo i da sa kamatom, što bi rekli. Pozvao bi publiku da dođe što većem broju, da nas podrže na ovom teškom domaćinstvu, da kažem, jedan od težih protivnika sigurno. Utakmica košarkaški klub Pirot Beko igra su subotu od 18 sati u hali K uz direktan prenos na televiziji Pirot.